1992. godine leta gospodnjeg na Kosovu, na mestu zvanom Tripolje, sin svetog knez Lazara, kasnije sam svetitelj despot Stefan Lazarević, ostavio je putokaz za vekove i za buduća pokoljenja. Urezao je svoje znamenite reči u kameni kenotaf. Natpis na kamenom stupu posvećen caru Lazaru i svetim srpskim učenicima. Čoveče, ti koji po srpskim zemljama hodiš, ma ko da si, ma šta da si, došljak ili ovdašnji, kad odiš na polje ovo, koje se Kosovo zove, o njemu nepreglednom ugledat ćeš mnoštvo kostiju mrtvih. I usred njih spazit ćeš kameno biće moje, kao krstolik i osvećen velik, kako usred polja kobnog uspravan stojim. Voljeni, ne zaobiđi me, nemoj da me previdiš kao nešto ništavno i zaludno, već te molim da mi priđeš, da mi se približiš i da razmotriš reči koje ti prinosi. Shvatit ćeš onda zašto, kako i zbog čega ovde ja stojim, jer istinu ti govorim, ništa manje od živog stvora, koje nije gledalo pokor telesa mnogih. Po istini ću te izvestiti o onome što se stvarno zbilo. Ovde je nekad boravio veliki samodržac, čudo zemaljsko, Riga srpski po imenu Lazar, veliki knez. Nepokolebivi stup pobožnosti, bogopomazanja beskrajna pučina, mudrosti velika dubina, sirotinjska pomoć, gladnima hranitelj, tužnima milost i uteha, onaj koji voli sve što Hristos hoće i koji je uz Hrista stao po sopstvenoj volji. Zajedno sa bezbrojnim mnoštvom svojih ljudi, koliko god ih je rukom njegovom skupljeno, i sve muževi dobri, muževi hrabri, junaci vaistinu na reči i delu. I svi kao sjajne zvezde sijaju. Kao što je zemlja cvetovima prošarana, tako i oni u zlato odeveni kamenjem dragim ukrašeni, na konjima silnim, odabranim, zlatno osedlanim, i na njima konjanici, predivni i dični, najplemenitiji od roda još slavnijeg. Kao dobri pastir i vođa, jaganjce svoje mudro slovesne privodi da u Hristu okončaju slavno i da postanu stradalnički venac, učesnici u višnjoj slavi. Oni zajedno sa svojim velikim i dobrim gospodinom, hrabrih duša u najtvrđoj veri, kao na opojni pir ili na lepi zamak ustremiše se i zmaja pravog zgaziše. Umrtviše divlju zver, protivnika velikog, koji nezasite došav i zada proždire sve, veli vam Amurata, sina njegova poroda Spidin i Gujin, i Štenad Vasiliska i Lavlja, a sa njima nemalo istih. O čudesa Božijih sudbina! Uhvaćen bi hrabri stradalnik agarenskim bezakonnim rukama i konac svoga stradalništva dostojno primi i uz mučenika Hrista stade Lazar, veliki knez. Jer ne poseče ga niko drugi do sama ruka Muratovog sina, opakog krvnika.
Sve ovo rečeno sluči se 6897. leta indiktiona 15. dana meseca juna, utorak, a bio je 6. ili 7. čas. To ne znam, Bog zna.